26. avgust, i od leto 77. godine, 16 časova i 30 minuta, nalazim se kod Hajdučke česme, da će za pola časa Bijelo dugme svirati poslednji put. Se tog ansambla dolaze i mi ćemo pratiti njihovu zadnju avanturu od početka do kraja, razgovarajući o tom fenomenu sa našim gostima i sa posetiocima ovog koncerta.